Kiki. Kako? Kiki, drago mi je. Kiki. Kiki. Da, Kiki, drago. Jesi dobro, momčina? Kiki, drago mi je. Ne čuje! Ne čuje, eksplodirala mu mina dok je bio u Bovu. Ne čuje, otišao mu bubnjić. Kiki. Maja mi je puno pričala. Marija se zove. Njeno ime je Marija. Pa da, puno mi je pričala. A šta ti je rekla? Jel ti rekla da smo mi vojna familija? Jel ti to rekla? Jel ti rekla da je mene penzionisalo kao kapetana? Da je mene slalo gde god je trebalo guca da stavi na rešetu? Jel ti to rekla? Jel ti rekla da je moj rođeni brat izgubio na Lijevče polju upotrebu funkcije desne ruke? Vidi! Upotrebu izgubio, vidi! Šta hoćeš da radiš? Jel ti to rekla? Pa pričala sam, tata. A čime se ti baviš? Šta ti radiš? Mislim, šta radiš u životu? Ja sam završio akademiju u Mariboru. Akademiju u Mariboru. Akademiju u Mariboru. Prica. Prica. Klasi. Rade Prica. Kod Rade Prica sigurno. Niste me razumeli. Ja sam završio umetničku slikarsku akademiju u Mariboru. Kakvu? Slikarsku akademiju sam završio u Mariboru. Ja sam slikar. U redu, sine, ako te to zanima, ali čim se ti baviš? Čim zarađuješ pare? Od čega živite? Od čega kupite kiselu vodu? Od čega kupite da jedete? Jel imate čvaraka? Od čega živiš? Od čega živiš? Prodajete slike? Jel idu slike, Marija? Jel idu slike ko lude, a? Idu slike ko krompir, jel idu? Svako gači po 20 slika ima u kući, jel idu slike? A? Živiš, upala ti sekira u med, jeli? Jel super živite, a? Kako to misli? Odakle su tvoji? Odakle su ti roditelji? Pa to je zanimljivo, dosta. Meni su, i sa obe strane su mi ovde baš iz grada. Znači, moja cela familija skoro ovde u centru. Ti nisi išao na selo, nemaš dedu na selu, babu, druge strane, nemaš nikog na selu, šta ima? Jesi vidio kako izgleda kokoška? Jesi vidio nekad vola da ima dovoljno, krava da ima? Jesi vidio to? Ne znaš da ispiraš drva da uneseš u kuću drva, to ne, šta ima da unosiš? Pa dobro. Ti si u radijatoru rođen, šta ima da unosiš ti drva, jeli? Ti ne znaš rogove da opšiješ na kući, ne znaš da staviš biber crep, ne znaš, jebeti se, šta ima to da znaš? Jel tako? Šta ima to da radiš, jel tako? A gde si služio vojsku, recimo? Pa da, što se tiče vojske, ja sam se još, kad je to bilo moguće, tamo pozvao na prigovor savesti, tako da, mislim, ja sam i vojsku sam tu isto u centru, u stvari služio. Jer u kasarni mi odgovori tačno vojnički, u kasarni španskih boraca! Pa ne. Ja sam civilno služio vojsku i vojsku sam služio u jednom obdaništu, zove se Pčelica, Maja. Pa on je u obdaništu služio vojsku, on je u obdaništu Pčelica Maja služio vojsku. Jesi brisao guzicu, djeci? Pa nije. Nego šta si radio, jesi se karminisao? Jel uzmeš od nje pa se nakarminiš uvek? Nemoj, tata. Jel uzmeš pa se jesi narkoman, skini ruke da vidi, zavrni, jesi drogoš? Jesi drogoš, šta si, zavrni rukav! Zavrni rukav da vidim, jesi drogoš! Nisam. Nije, tata, ne. Idi u kupatilo. Nema potrebe, gospodine, za tim. Izađi u kupatilo, izađi da priča sa čerkom. Idi u kupatilo da razgovaram s ovom, u kupatilo. Idi u kupatilo kad ću govori! Dobro, idite, ne boj, izvinjavam se. Šta je ovo, Bože? Pa jesi ti normalna? Pa šta ti radiš od nas, čovječe? Hoćeš da podcrkamo svi, hoćeš da ga uvatim, da ga slomim kao kiflu, da ga slomim ispred kuće, da ga uzidam u temelj, jel to hoće? Pa nemoj, tata, ja ga volim, Pa tata. šta da voliš? Ma pa će se nauči, pa se voli se služba, voli se narod, ne voli se ovo, jebote, sunce će da vas opije, boje. A tata, trudna sam, tata, ja ga volim, trudna sam, tata. Trudna sam. Tata! Ilija, brate moj! Tata! Ilija! Tata! Tata! Đuro! Idi uzmi pištolj paramelu! Nemoj, Strigo! Strigo! Đuro, Nemoj, tata! Tata! Evo ga ispod slobove slike, Đuro!